Dragi slušalci, dobrodošli u radio emisiju Krug na srpskom jeziku. 60 minuta u Krug razgovaramo o umetnosti, kulturnim dešavanjima, sportu i razonodi. Sa vama u Krugu večeras Tanja Radojević, Jovana Cenijević i Violeta Aleksić. Dragi slušalci, dobro veče i dobrodošli u Radio Krug. U narednim minutima informisat ćemo vas o kulturnim događanjima u Švajcarskoj i cijelom svetu, a sve to uz dobru muziku. Slušate nas na talasima kanala K. Program emitujemo na frekvencijama 94,9 MHz, područje Baden-Wettingen 92,2 MHz, područje Zofingen-Olten 103,4 MHz. Pratite nas i na internet stranici kanalk.ch kao i na našoj internet stranici radiokrug.ch. Naravno, pratite nas i na Facebook stranici Radio Krug iz Kruga, o Krugu, u Krug. Uživajte! Es ist Sonntag, kurz nach der 7. Ihr hört die Sendung Krug, der Kreis in serbischer Sprache, live aus den Kanal K Studios in Aarau. Während der restlichen 58 Minuten informieren wir Sie über die Kulturereignisse, Kulturleben in der Schweiz und aus der ganzen Welt mit interessanten und spannenden Berichten. Natürlich auch mit interessanten Gästen live im Studio oder live eingeschaltet, mit eingepackt, mit ganz guter Musik. Ihr empfangt uns über UKW, Aargauer Mittelland 94,9 MHz, Region Olten-Zofingen 103,4 MHz, Region Baden-Wettingen 92,2 MHz oder übers Internet www.kanalk.ch oder www.radiokrug.ch. Und besucht unsere Facebook-Seite unter Radio Krug. Sendung zusammengestellt für heute Abend: Violeta Aleksić, Tanja Radojević, aus Belgrad Nenad Bošković, Miroslav Dinić, Ljiljana Crnić, Ivna Nikolić und mein Name ist Jovan Arsenjević. Kanal K, da bleibt mir dran. Dobro veče, drugari, dobrodošli u emisiju Radio Krug. Evo nas opet sa vama u krugu dobrih vibracija. I večeras vam obećavamo dobar provod uz Kanal K i vaš Radio Krug. I kao što znate, naše emisije se repriziraju na talasima www.radiomost.net, tačno u podne mostovima u Krug. Pozdrav drugarima iz Skoplja. A mi se večeras družimo sa Srđanom Popovim, kantautorom iz Beograda, koji ovih dana treba da predstavi svoj novi album. Zatim putujemo za Minhen, gde nas čeka naša draga Duška Perić iz dragog nam Promotiva. I eto, naravno, imamo jednu zanimljivost iz Radio Beograda, koji je dobio novi Studio 5. O tome nam govore naši dragi Dejan Grujić i Zorana Bojičić. 60 minuta o umetnosti, sportu i razonodi. Za vas program pripremili Tanja Radojević, Jovana Cenijević, Miroslav Dinić, Ljiljana Crnić, Dejan Grujić i Violeta Aleksić. Ostanite sa nama jer ste na pravom mestu. Dobroveče vam želi vaš Radio Krug. Dobar savjet oduvek je bio zlata vredan. Dobar plan je temelj svakog posla. Uspeh se zasniva na vrednom radu, a dugogodišnje iskustvo stvara poverenje. Takav oslonac svi trebamo u životu. Dugogodišnje iskustvo kompanije Express Consulting AG pružit će vam potrebne savete o računovodstvu, o osnivanju kompanije ili o poreskoj prijavi. Tim iskusnih i visoko kvalifikovanih stručnjaka pronaći će najidealnije rješenje za vaše poslovne potrebe. Kompanija Express Consulting AG pomoći će vam da vaši problemi postanu prošlost. Pronađite www.expressconsulting.ch ili se jednostavno obratite na telefon 044-203-0487. Naravno, i putem maila info@expressconsulting.ch. Express Consulting AG, na pravom ste mestu. Kreativna razmena umetničkih grupa Krug oduvek je davala samo najbolje rezultate u međusobnom umrežavanju u celom svetu. Tako se rodio Krug. Radio Krug. Šira publika je ove godine uživala slušajući legendarne hitove Devojko mala, Čamac na Tisi i Marina.
u njegovoj obradi naravno. Podsjetio nas je na neka bolja vremena, evergreen koji budi uspomene. Doduše, mi smo nekako među prvima predstavili njegove autorske radove, a ovih dana se upravo završava novi album koji će sadržati autorske pesme koje će, verujem, postati evergreen. O tome, ali i o mnogo čemu još razgovaramo odmah nakon muzičke pauze sa našim i vašim Srđanom Popovim. Halo, halo Srđan, da li se čujemo? Pozdrav tebi, pozdrav Beogradu. Pozdrav, malo se slabije čujemo, ali... Imamo neke smetnje, jel tako? Da, sad se malo bolje čuje, okej. Okay. Pa dobro, daljina je u pitanju, ali mi ćemo nekako te kilometre večeras da izbrišemo i da te prvo pitamo kako si. Odlično, nikad bolje, moram priznati. Pratimo tvoj rad, ponosni što smo imali prilike sve što se tiče tvog rada prvi da predstavimo u krugu i naravno da smo ponosni na tebe. Vratio si legendarne hitove u Novom ruhu na Radio Talase, brojni nastupi tvoji su ti, verujemo, obeležili ovu godinu, ne znam gde ćeš pre, je li tako? Smo dve godine bili blokirani zbog korone, sada svi ti neki zaostali planovi su se realizovali, ali onako kompresovano, jako brzo se sve dešava. Evo, ja se večeras baš vraćam sa snimanja još jednog novog spota kojim ćemo zapravo i da promovišemo ovaj CD koji će izaći. Znači, ponovo premijera kod nas. Ne može drugačije nego premijera u krugu, jel' tako? Naravno, uvek u krugu. Pa eto, kao što si rekao, ovih dana će izaći i taj novi album na kome će se naći tvoji autorski radovi koje smo slušali, kao što rekao. Pa da pričamo malo o tome, da li će to biti miks onih pesama koje smo imali prilike da čujemo ovih meseci ili će to samo biti tvoji autorski radovi? Ne, ovo će biti miks onih obrada, uglavnom iz 60-ih godina. Ja sam pre ovoga izdao, znači, jedan EP od 5 pesama, a ovo će biti CD od 10 pesama, gde će biti sve obrade, osim jedne moje autorske stvari, to je ona pesma Stari kontrovers. Da. I odlučili smo da to bude i fizičko izdanje, kako bih rekao, pošto još uvijek ima ljudi, a i sebe računa među njih, koji još uvijek vole fizičko izdanje i diskove i ploče. Tako. I obično svi mi koji smo iz te muzike zapravo i volimo negde i fizičko izdanje. Kaži ti nama, kada taj CD izlazi? Kad će biti ta neka promocija albuma i gde? Pa, promocija, baš živa promocija bit će najverovatnije negde sredinom juna u prostorijama Metropolisa u Makedonskoj. Mnogi muzičari i mnogi bendovi tamo drže promocije. Prostor je vrlo zahvalan za to. A sam CD je upravo u proizvodnji. Ja sam lično išao da se uverim da li je sve u redu i jeste. E, moram da ti zahvalim, pre neki dan je osvanulo na tvom profilu onaj snimak koji naravno slušali smo u krugu, pa ta neka, kako bi to smo nazvali, biografija u malom, u kratkom vremenu i baš ti nas iznenadio, hvala ti mnogo što misliš na nas i na krug i što nas na taj način i podržavaš. Da, meni se ta biografija, odnosno taj intro koji si zapravo ti pročitala u jednoj prethodnih emisija učinila kao jedna, kako bih rekao, baš kako sam i napisao, jedna savršena biografija od jednog minuta. Koliko toga može da se kaže za jedan minut ako se sroči na pravi način? Potrudila sam se. Ne, jako mi je drago i zaista ponosni smo na sve što radiš. Ostao si, eto, veran stilu godinama, to već 3 decenije su u pitanju, jer kao što kažu ljudi, jer prava ljubav ne trpi lutanja, ti se neko ko čuva upravo ono u muzici što se zove domaći zadatak, taj gypsy swing, rockabilly, rock uopšte, i ja se nadam da ćeš nastaviti samo u tom pravcu. I dalje. Pa naravno, mene su mnogi pitali kao pa kako to da nikad nisam zapravo, ja eto, sam kažem uvijek isto. Što se muzike tiče, ja lično nisam uopšte ograničen kad je u pitanju slušanje muzike i slušam sve od klasike do elektronike, ali ovo shvatam kao nešto svoje.
Tako da, Rockabilly Revival koji je bio 80. godina, meni je to bio negdje polazište, a kasnije sam istraživao i otkrio da tu postoji i nešto pre toga. Iako je ono John Lennon rekao, ona čuvena rečenica, pre Elvisa nije bilo ničega, ali nije to baš tačno. Dobro što se slažemo u tome, to mi se dopada jer... Pazi, Gypsy Swing, pričali smo o tome mnogo puta, postoje stvari koje su mnogo davno urađene. Kaži mi, naslov albuma ostaje Swing 011, je li tako? Pa tako je, da. Ja sam zapravo već izdao jedan EP pod istim naslovom, ali ideja je bila da zadržimo isti naslov i za album. Ko je? Taj album, da. Malo se slabije čujemo, pa se onako, jel me čuješ? Da, čujem, da. Malo šuška, pa se uvijek uplašim da nismo ostali na vezi. Reci mi, ko je radio sve na CD-u s tobom? Zanimljiva je sad to stvar, ja sam teo da kažem, i taj album koji ja sada izdajem, taj CD, to i nije baš album u klasičnom smislu, znači ajde sad da kažemo za prosječnog slušalca, jeste, to je jedan CD od 10 pesama, ali za mene koji znam pozadinu cele priče i za ljude koji su tu sa mnom sarađivali, to je pre nešto što bismo nazvali ono, što ona pojava neka u muzičkoj industriji koja je postala aktualna u posljednjih 15-20 godina, ono što zovu Lost Sessions, ili kada iskopaju neki nikad objavljene snimke. To je za mene upravo to, jer neki od ovih snimaka su urađeni recimo pre godinu dana, a neki su boga mi stari 15 godina. Snimani u različitim studijima, sa različitim muzičarima, tako da ja više posmatram ovaj album kao pa neku svoju ličnu kolekciju, da kažem, nikad objavljenih singlova, grubo rečeno, ali otprilike tako. Ili neka vrsta retrospektive tvog muzičkog puta. Mogli bi se tako nazvati? Može, to je baš lepo rečeno, da. Kaži mi, je li ima neka nova stvar koja će se naći na albumu, a koju nismo uspeli još da i objavimo i da se priča o tome? Mnogo mi je stalo da to prvi put čujemo ovdje u Radio Krugu, a ti znaš o čemu pričam. Da. Pa znači ja sam na onih 5 pesama koji su bili na EP-u dodao još 5. Pa stvar jedna koju bih možda izdvojio, koja je meni lično ovako možda posebno interesantna, to je pesma koja se zove Majestic Melody. Ja. Pesma je iz 30. godina i namenski je pisana za jednog čuvenog predratnog pevača Milana Timotića i to je ona pesma koju verovatno niko ne zna po naslovu, ali svi je znaju barem iz maratonaca. Tako je. U sceni kada se pušta prvi ton film. I to je upravo taj predratni čuveni pevač Milan Timotić koji peva Svi vi što maštate o sreći. Zapravo naslov pesme je Majestic Melody. Ja sam zadržao originalne reči i na to sam dodao neku svoju muziku koja više liči, pa recimo isto na neke 50. Onako malo je veselije nego original, ali same reči, ta ideja, ono o čemu on peva, to je Svi vi što maštate o sreći vas vodi put u veliki grad. To je ta večna tema, znači ta neka ideja da će ljudi samim dolaskom u veliki grad već uspeti, pa neki uspeju, neki ne uspeju. To je i priča umetnika. Znaš, kako drugačije nego put pod noge krenuti prema svetlima velikog grada i maštati o sreći i uspehu, a sad koliko ko uspe na tom putu, to je već, to se priča u drugoj emisiji, jel tako? Mnogo mi je drago što si u stvari u ovoj godini koja je bila, pa mogu da kažem, najteža za sve umetnike, u stvari dve godine su u pitanju, ti si iskoristio to vreme da napraviš nešto dobro, nešto veliko, nešto u tvom stilu i ja jedva čekam da se mi družimo i na ovim prostorima, tako da računaj na nas, a mi ti želimo mnogo uspeha u svemu što radiš i eto, čekamo to vreme, tik tak da dođeš ovde, da sviraš i pevaš, jer imaš već svoju publiku, to znaš i sam i mnogo mi je drago zbog toga. Da, u ovoj i u prošloj godini uradio sam verovatno mnogo više
više nego što sam i sam očekivao, ali eto, za neki kreativan rad, koliko god bilo možda i loše za neke druge stvari, opet bilo jako dobro. Hvala na podršci. Uvek tu za tebe i eto, nadamo se da sve što budeš radio, da ćeš nas obavestiti. Mi te pratimo, navijamo za tebe, javne tajne, te volimo, to znaš. Tako da, velika podrška sa ove strane sveta. Jedva čekam da čuješ šta će sledeće da iskopaš, jer znam da se nećeš zaustaviti na ovome. I ovaj... Jel imaš već nešto u planu? Ajde da malo to začeprkamo. Da, pa ja ću ovaj danas sam baš malo gledao taj, da kažemo, You Evergreen, koje su to još neke pesme koje bi mogle da, ovaj, ima tu jako lepog repertoara i nekih, pa prilično zaboravljenih dobrih stvari, ima tu i nekih prepeva, da kažem, engleskih i španskih originala koje su naši pevači u, da kažem, bivšoj Jugoslaviji jako to lepo prepevali i izaranžirali u svom stilu, a ovaj, nisam još odvojio konkretno ovaj, nijednu pesmu. Ima tu par nekih klasika oko kojih se razmišljam, kao što je, na primjer, Kaži zašto me ostavi, mada i ona doživjela već toliko obrada i remake-ova, ali mislim da me opet neće to sprečiti da ja to možda uradim u svom pozornju. Znam da neće. A znaš šta, mnogo je važno sačuvati te sve stare legendarne hitove i preneti ovoj novoj generaciji. Malo možda drugačijem ruhu, ali opet je suština zadržana, što mora da se čuva kao neko kulturno blago. Pa je možda tako da se ne zove? Stvarno mora tako da se ne zove. Pa da, jer nova generacija stvarno sluša sve i svašta, onako i u pozitivnom i u negativnom smislu, sve i svašta. Jeste, znaš kako, pa mnogo je toga i sve je dostupno i u moru svega toga napraviti nešto novo je zaista teško. Zato i treba sačuvati ovako nešto i hvala ti na tome. Pa eto, nekako, šta misliš, Tanja, ja se nadam tamo negde kad prođe ovi godišnji odmori, pa da se družimo i da napravimo neko matine veče i onako da bude sve ono dress code od 50-60 i da slušamo Devojko mala, čamac na tisi, ali i taj kontrabas je odlična ideja. Slušali smo i igrali smo s tu pesmu ovde. Sećaš se? Da, sećam se. Tada smo slavili treći rođendan. Treba se ovo iza leđa, sad to se vidim, ne može da se čuje, ali ti vidiš. Mi je upravo kontrabas ovako iznad glave, dođe mi kao neka antenica za radio talas. Hvaranje dobrih muzičkih vibracija, uvijek je tu. Tako je, pa dobro, sećam se ja iz onog vremena, uvijek je neki kontrabas bio ovaj blizu, tako da bez toga ne može da se pojmi tvoj nastup. I, kaži mi, prvi spot, ovaj spot večeras što ste radili, kada očekujemo? Pa evo, mi smo danas završili jedan deo snimanja, ali verovatno ćemo još jedan dan snimati, pa za možda desetak dana će spot biti gotov, izmontiran, finiširan, i pustit ćemo ga eto kao deo promocije, to je tim spotom ćemo onako da ispratimo, zapravo bit će promotivni spot za ovo izdanje. A gde ste... I to je upravo spot za ovu pesmu koju sam pominjao, Majestic Melody, odnosno Svidivinje što znaš što te sreći. Ja jedno čekam da vidim ovo. A reci mi, gde ste snimili ovaj spot, ako može da se čuje? Naravno, ja sam baš gledao da biram lokaciju, pošto smo već... pošto je već pesma govori o tome, ovaj, ja sam hteo da snimimo na nekoj železničkoj stanici, da to bude onako malo u tom nekom našem stilu 40. 50. A glavna železnička stanica koja će od sada biti muzej. Tako je. Neće se vraćati u funkciju, ona baš ima taj šmek prošlih vremena i mi smo tu snimili ovaj, ispred kako sviramo onako kao, a da, jedan deo spota snimljen je na čuvenoj plavoj lokomotivi. Ja, čovječ. Pa ja, mi to jedva čekam, ja stvarno jedva čekam da, i da poneseš to kad budeš dolazio ovamo, mora to nekako u pozadini da se vidi. Da, tako da to je baš bila onako lokacija namenski izabrana
uz tu pesmu i mislim da će biti zanimljiv taj video. A kaži mi, kad birate te lokacije, ja verujem da ćete imati pune ruke posla i nakon ovog snimanja, ko je zadužen za to u bandu? Ti ili imaš neku dojavu? Ne? Šta to odlučuje? Pa svi zajedno, mislim, ovaj spot je radio jedan mladi umetnik, Dimitrije Krsmanović, i ja sam u dogovoru sa njim i birao lokaciju i sve smo dogovarali. Čitav tim, kreativni tim, Srđan Popov radi na jednoj jako divnoj stvari, očuvanju kulturne baštine, mora tako se nazove to. Moramo to jednostavno da uvrstimo i nazovemo stvari svojim imenom. Kao što rekoh, veliki pozdrav tebi, zagrljaj od srca i mahanje od svih nas iz Okruglog radija. Slušamo te, pratimo te i jedva čekamo novi spot, novi album. Ako zna, možda se i družimo na toj nekoj promociji, nikad se ne zna. To bilo sjajno, da. Ako bismo se vidjeli na toj promociji. Eto, ajde navijamo za to. Loše se čujemo. Vezano se malo sabotira, ali eto, mahanje još jednom tebi i drugarima i što da ti kažem, slušamo jedan stari kontrabas, je li to u redu? Sasvim. mahanje od svih nas. I puno uspeha u svemu. Pozdrav! Može, hvala. Pozdrav! Bio to naš Srđan Popov, malo nas je veza kočila, ali Tanja, da li si čula o kakvoj se pesmi radi? Nisam mogla jednostavno da isčeprkam ovo sve. Jer jako bitno i stvarno treba da se čuvaju te stvari. Pa trebaju, zato što su to baš ono, kako se rekla, nasljeđe, kulturno nasljeđe. Jeste. I treba upoznati mladu generaciju sa tom starom muzikom, upravo ovako kako je sad i Beogradsko proleće ponovo se oživelo i održalo, i meni je jako drago zbog toga i mislim da će, nadam se da će naredni godina tako biti. Pa trebalo bi. Tako da vraćamo se po ovako starim vrednostima, što je jako dobro. A eto, mislim, ova godina jeste počela kako jeste, ali nekako baš bih volila da napravimo neko lepo veče druženja i da se prisetimo svih tih lepih pesama, a upravo ova pesma Majestic, jel da, što je pomenuo, govori o istinitom slučaju, da. I malo se poklopilo sa nekim situacijama u filmu, jer taj umetnik je jedan od prvih koji je uopšte snimio ploču u Beogradu. Tako da Srđan radi i na tim detaljima. Volimo da slušamo ove njegove pesme, a evo stiže mi poruka, kaže, hoću da čujem Marinu, e pa sledeći put. U stvari posle, samo malo, idemo prvo jedan stari kontrabas. Jao, kako smo se izigrali ovde, je li tako? Srđane, sada ti kažemo da ovo ide sad u stalnu postavu, dok nam ne dođeš ovamo, a mi iz Beograda putujemo za Minćin, tamo nas čeka naša draga Duška Perić, idejni tvorac dragog nam promotiva, sa njom razgovaramo o novim planovima, idejama i mnogo čemu još, odmah nakon muzičke pauze i pa nastavimo sa Srđanom. Evo Marina, da ispunimo želju slušalcu. Iz kruga, okrugu, u krug, sa Tanjom i Violetom, Radio Krug, Kanal K, Švajcarska. Halo Minćin, halo Promotiv, halo Duška, da li se čujemo? Halo, dobro večer, čujemo se naravno. Pozdrav drugari, pa gde ste ljudi? Ej, ti kažem, isprobavamo novi mikrofon, pa se možda ne čujemo kako treba. Čujemo se savršeno, moram da ti kažem. Super, to mi je baš drago. Sve sreće pa se ne vidimo. Ma znaš šta? E, pre nego što krenemo, kao prvo svi iz Radio Kruga pozdravljamo Kostu, najmlađeg krugaša i nekog koje, pa on je već bio kod nas, eto, mora sad i uživo da dođe. Pozdravljamo Kostu, evo, mašemo našem najmlađem krugašu. Da, on je uporan, pokušavamo da spavamo i ja sve rekao za uključenje će spavati, međutim, nema šanse. Uporan je. Kosta, javi se, kaži gugu. Ne, gledaj me zbunjeno, šta je sa žicama oko glave. Šta radiš te mama, kao, nije mi jasno šta se dešava. Pa dobro, on uči odmah na vreme, u stvari, pre nego što je ugledao svojim lepim okicama ovaj lepi svet,
Naš, on je bio ovde, tako da ga čekamo da se opet pojavi, pa da kaže odmah dobro večer radio slušalci. On je već gostovao, on je već gostovao, da. Pa da, da. Da. Eto da. Ga! Mislim, evo, javio se. Eto, u svakom slučaju, ne može, znaš šta, ja sam htjela kao se javimo na, ono, kao na brzinu, međutim mora da bude spontano. Ne, ne, može drugačije, ne, može drugačije, kao što smo i navikli, tako najbolje bude. Pa čak, nešto, nismo se dugo čuli jer eto svi smo nekako čekali da nam Kosta dođe, ali ne ostavljamo te da odmoriš nikako, znamo da si puna ideja i eto tebe kod nas, a eto i Kosta, on se raspriča čovjek baš. Da, da. Pa da, pa kako da ne. A čekaj, što me ne uzmeš? Pa uzmi dete, brate, uzmi dete da bude u programu i sve u redu. Da. Eto. Što se tiče promotiva, o ne. Što se tiče promotiva, Kosta sad odlučuje kako i šta. Sad će tata da uleti. Inače, ovaj, moramo da kažemo da ovo nije na, jedini najmlađi krugaš, je li tako, Tanja? O ne, imamo ih još. Imamo ih još i to obliku Maša Maša Bojani i... Da. Kako se beše zove? Ja, Bojana, izvini. Viktor, Viktor, ja, Viktor, tako da imamo još krugaša. Znaš šta, ja ću morati da se odjavim. Ha, ne vredi. Samo da te kažemo, čekamo te sledeći put, razumemo situaciju i podržavamo sve ostalo. Idemo dalje, ćao ljudi, mora se, mora se. Jao, ali stvarno, nevjerovatno stvarno, ona ga svudaš lepo sa sobom, ali prvenstvo... Puta, naravno, zna se koji Kosta ide. Inače, ima pravo. Evo da ukratko prepričam, jer mi smo imali priču, jel tako, pre emisije. Radi se o tome da ona je, uvek je puna ideja, to se zna. Minula godina je bila puna u znaku mnogih autora koje je promotiv predstavio, ali uskoro, će se fokus baciti na svu umetnost, ne samo baš na književnike, tako da bit će i podcast, onda će biti neka promocija, rad na sebi i mnogo toga, gde će gostovati ljudi koji imaju što da kažu u životu, životne priče uglavnom. Tako da, rekla sam joj i ona nas drži za reč da, ovaj, kako se kažem, Karavan kruga, nije zaboravljen, deki Duška da. Nas čeka, pričam u njeno ime zato što znam priču pre emisije, idemo da posetimo i Kostu i promoti i svi onako u krug. Kako smo se dogovorili? Upravo tako. Jer tako smo u mogućnosti, tako da Duška spremi se, dolazimo ti, do tada će Kosta tamo da prohoda. Tamo da ga svi lepo prošle tamo pa onda... Idemo. U svakom slučaju, draga naša Duška, ako nas slušaš, želimo ti mnogo uspeha u svemu što radiš. Krug je uvek uz promotiv, to je već javna tajna. U krugu, iz kruga u krog. Kreativna razmena umetničkih grupa. Svetom u krug. Nedeljom i utorkom na kanalu K. Vaš Radio Krug. Ovih dana Radio Beograd je dobio još jedan studio, Studio 5, razgovor o toj temi, a sa Zoranom Bojičić, direktorkom tehnike Radio Beograda, zabeležio je naš Dejan Grujić. Pa da čujemo. Veliki pozdrav iz studija Radio Kruga u Beogradu. Upućujem iz same zgrade Radio Beograda gde je bilo veoma svečano. Otvoren je još jedan u nizu novih, potpuno renoviranih i digitalizovanih studija. Reč je o studiju broj 5 iz koga će biti emitovan program Radio Beograda 202. Razgovaramo sa našom velikom prijateljicom, prijateljicom Radio Kruga i saveznicom, mogu to tako da kažem, Zoranom Bojičić. Pre svega hvala što govoriš za Radio Krug. Hvala Radio Krugu što se interesuje kako idu stvari u Radio Beogradu, šta smo do sada uradili i šta su nam planovi. I uvek mi je drago da to podelim sa našim slušalcima van Srbije. Tako da pozdravljam sve slušalce Radio Kruga, a od sada će, od danas će 202 ići iz svog legendarnog studija 5, vraća se posle 7 godina. Toliko je trebalo da se završi, apsolutno završi digitalizacija svih studija na drugom spratu, bloku za emitovanje Radio Beograda. Imaju sjajne uslove, imaju fantastičan prostor, imaju novu opremu u svim svetskim standardima, tako da ja sada očekujem sjajne programe, sjajnu muziku i da svi slušaju 202 i Radio Beograd.
Na svečanom otvaranju mogli smo da čujemo da je sve bilo detaljno isplanirano i na kraju, kada je došlo do realizacije, došlo je do sasvim malih problema koje u stvari možemo da pripišemo koroni, tome da su mnogi ljudi koji su bili angažovani na ovom projektu jednostavno morali da propuste. Nisu svi uvek bili na okupu. Koji su to još izazovi sa kojima ste se suočavali tokom rada na novom studiju? O, bilo je problema, ali uvek ih ima i upravo je jačina tima tehnike Radio Beograda što probleme prevaziđemo. Bili su neki realni, na primer nedostatak kablova i konektora jer ih nema generalno na tržištu. Korona, naravno, mi paralelno osim studija 5 radimo montažu trenutno studija 8 i studija 9, tako da se tri studija paralelno rade, ovaj je prvi od ta tri, ovaj studio 5 je završen. Očekujemo do kraja leta da pustimo u rad i dramski studio, studio 8, zatim studio zabavnog programa, studio 9, a sve nas je usporila korona, ljudi su izostajali, razboljevali se, vraćali se, hvala Bogu, niko nije bio teško bolestan, ali jeste bilo ometajuće, jeste bilo zabrinjavajuće, ali na kraju je to ispalo dobro. Osim tih problema, bilo je i problema sa novim protokolima. Naš novi studio je vezan i digitalno i analogno i Dante protokolom za Master Radio Beograda. Imamo sigurnosni sistem tri nivoa backupa, jer je to ipak emitovanje. Imali smo problema da eksterne delove, tonske miksete, neku ekstenziju, da kroz tu ekstenziju pustimo GPIO signale, što znači da imamo signalizaciju, crveno svetlo i tako dalje. To smo rešili, tako da bilo je problema, ali ono što je najvažnije da su rešeni i da je studio sasvim operativan, apsolutno funkcionalan i apsolutno ispravan, tako da i prelep. Vaši planovi su uvek veliki, u prilog tome i tvrdnja i zapažanje javnosti da ste oživeli YouTube kanal Radio Beograda time što ste u okviru svog odeljenja koje pruža medijsku podršku programskim sadržajima Radio Beograda napravili, kako neki kažu pod znacima navoda, čudo. Pa jeste čudo, za jako kratko vreme smo ušli u monetizaciju, to znači da smo počeli da zarađujemo, jer je zahvaljujući našim dragim ljudima, našim slušalcima, građanima, ali i onima koji ne žive u Srbiji, već širom sveta, kao naši prijatelji iz Švajcarske, koji gledaju, posećuju naš YouTube kanal, zvanični kanal Radio Beograda, gde imaju prilike da vide i ono što bi rekli iza scene, kako se montira neki studio, šta ima novo, intervjui sa poznatim ljudima. Generalno da vide atmosferu u radiju, da neki intervju koji mogu da čuju na televiziji, da ga vide na YouTube kanalu Radio Beograda. Tako da to ide odlično, a ja najavljujem da ćete moći i ovaj novi Studio 5 da vidite na YouTube kanalu Radio Beograda i da osetite koliko je u stvari lepo. Violeta, Tanja, čule ste, dakle očekujemo vas u Beogradu i očekujemo da nam Zorana svima bude vodič kroz nove studije Radio Beograda, za koje već sada mogu da potvrdim da su među najboljima u regionu i Evropi, a u isto vreme i da Radio Beograd više nema studio koji treba da renovira. Ja nekako smatram da sam ja svoj posao ovde završila, tako da nema više ništa što je iz prošlog veka, ništa što ima pozdravlje su štetne materijale, nema više analogne, poluispravne opreme, sve je apsolutno čisto, novo, u standardima evropskim, koji važe inače u IBU, tako da, da, držimo korak sa svetom, region smo prestigli, idemo dalje. Bila je to Zorana Bojičić, specijalno za Radio Krug. Pozdrav svima, svim slušalcima, Violeti i Tanji, vidimo se u Radio Beogradu. Veliki, veliki pozdrav za našeg Dejana Grujića i dragu nam Zoranu Bojičić. Zaista je divno ovo što se radi i na kakvoj visini se radi. Nije mala stvar, nije mala stvar zaista. Jedva čekam da posetimo Studio 5. I ja verujem da vidim tu tehniku, iako se neću sigurno razumeti u nju, ali bar da vidim sve te silne dugmiće i miksete i sve to. A mislim da će Zorana Bojičić biti tu nam da pokaže sve. Veliki pozdrav, kao što rekoh, mi idemo na muzičku numeru. E, stari dobri hitovi, je li tako, Tanja?
Pa eto, da pričamo malo o stvarima koji predstoje. Prvi put u Švajcarskoj, festival koji će postati tradicija, poziva vas 27. 28. i 29. maja u Stadthali Dietikon. Radi se o festivalu koji će stvarno postati tradicija. Radi se o... Guči. Kao guča, znači bit će pregršte šarenih štandova. Nekako ćemo uživati guču u sred Švajcarske, jel tako? Pa trebalo je, već je bilo vreme. I da, da, da ne idu više ni naši ljudi, ni Švajcarci u guču, nego sad da, da. Nemaju na licu mesta gde da dođeš da uživaju dobre muzice. Moram da kažem da je to podržao i kanton i grad, ali da. I naš konzulat kao i ambasada, tako da se baš radujem tom događaju. A Helsina se zove 4. juna u Folkshaus na dejt sa Sandrom Stilađev, tačno u 20 časova. A onda nam dolazi ko? Bajaga instruktor. Jej! Da, 25. juna, kada o 20.30 časova, gde pjaca Bleichwald u Valdu, vrata se otvaraju u pola osam, početak u pola devet, rezervište karte na vreme, jer ovo se ne propušta, zato slušamo opet malo Bajagu, je li tako? Au, au, pa 51. minut, kako vreme leti, Tanja, šta si nas vremila? Imam puno. Ajde da čujemo sve. Idemo... moram da kažem, zahvaljujući našem Dejanu Grojiću koji je posjetio sajam turizma, smo dobili divne priloge o našoj lepoj Srbiji i danas krećemo sa njima. Krenuli smo sa novom rubrikom, hvala da, Dejane, ali pošto idu letnji odmori, treba ljude posjetiti i obavestiti gde bi bilo lepo da odu. I upoznati sa lepotom naše zemlje. Lepa si Srbijo naša, još si lepša kad smo daleko od tebe. Uvijek ti se vraćamo, ali pored velike želje nemamo dovoljno vremena da ti se posvetimo i obiđemo svaki tvoj kutak. U želji da postavimo turizam u našoj zemlji, potrudit ćemo se da vam predstavimo neke od turističkih tačaka Srbije koje vredi da obeležimo na naše karte putovanja tokom sezone godišnjih odmora. Radio Krug i Srbija na dlanu. Kučevo je dragulj naše lepe Srbije. Smešteno u Braničevskom okrugu, obilo je prirodnim lepotama od kojih zastaje dah. Pogrešno se smatra srcem Homolja jer se nalazi u zviždu, nevelikoj ravnici u dolini reke Pek. Homolje je, da i to kažemo, susedna planinska oblast sa centrom u Žagubici. Zašto je Kučevo sa okolinom prirodna atrakcija? Za Radio Krug će odgovoriti direktor turističke organizacije tog grada Aleksandar Ilić. Prvenstveno zbog prirode. Opština Kučevo je bogata prirodnim atrakcijama, kao što su vodopadi, vidikovci, pećine, proplanci, pešačke staze i sve to ukomponovano u jednu lepu priču gde vi možete da provedete vikend kod nas, prošetate od jednog lokaliteta do drugog, se provedete lepo, opustite i odmorite pre svega. Takođe, na našoj teritoriji imamo pećinu Ceremošnje, pećinu Ravništarka, koje su jedne od dve najlepše pećine u Republici, a u planu nam je, može čak i do leta, da otvorimo i Dubočku pećinu koja bi bila opremljena za speleološki turizam, odnosno wild caving. Polako se razvijamo, ideje su nam da radimo prvenstveno na putnoj infrastrukturi, odnosno turističkoj infrastrukturi, gde bi obeležili sve te naše potencijale i gde bi ljudi mnogo lakše mogli da sa autoputa preko Požarevca dođu u opštinu Kučevo i provedu se. Također radimo na razvoju smeštajnih kapaciteta, razvoj seoskih, turističkih, odnosno poljoprivrednih domaćinstava, gde bi ljudi mogli da u svom domaćinstvu ugoste potencijalne turiste, da ih prime i pokažu kako su oni nekad živeli, odnosno kako se živi na selu u istočnoj Srbiji, kako se živi u vlaškim krajevima. Kod nas su cene vrlo pristupačne, pretpostavljam da su možda i upola cene u nekim većim i razvijenim turističkim destinacijama. Bio je to specijalno za Radio Krug, direktor turističke organizacije Kučeva, Aleksandar Ilić. Sjajna rubrika i ja se nadam da ćemo sada stvarno uvijek imati ovako nešto. Biće. Eto, obećavam, od danas krećemo sa ovom rubrikom i bit će jako lepih i zanimljivih priloga. Još jednom hvala našem Dejanu Grujiću. Hvala. A da čujemo sada sport, korona. Ajmo ovako sa koronom, pošto je situacija jako
da kažem, pozitivna, ide, brojevi padaju polako, vidjet ćemo dok će, ali naime u Švajcarskoj 17. maja u prethodnih 7 dana zabeleženo 10.788 novih slučajeva COVID-a, odnosno 1.593 osobe na dan, što je 16% manje nego prethodne nedelje. A u Srbiji u poslednja 24 časa zabeleženo 247 novih slučajeva COVID-a, što je zaista jedna, da kažem, ako mogu da kažem, dobra cifra koja će sigurno naredne nedelje već pasti ispod 100. I ja se nadam isto. Što se sport tiče, danas je počeo Roland Garros, oprostite, Kup Musketara, a Srbija ima 7 tenisera koji su na tom turniru, Novak Đoković i još njih petorica, i još imamo 2 devojke u ženskoj konkurenciji. Novak igra sutra protiv Japanca Yoshihide Nishikoe, a danas je proslavio 35. rođendan. Pa čestitke! Čestitamo! Srpska reprezentativka Aleksandra Perišić osvojila je bronzanu medalju na evropskom prvenstvu u tekvandou. Aleksandra je odličje u Manchesteru osvojilo u kategoriji do 67 kg. Bravo, bravo, bravo. Pa i mnogo toga smo čuli. da, mnogo toga smo čuli, lepe vesti. Bar, eto, što se COVID-a tiče, mislim da je situacija zadovoljavajuća. Samo da, eto, da tako nastaje u tom pravcu i da se nikada više ne vrati, a mi da se družimo na mnogim lepim događajima, i stvarno ne samo naši sunarodnici, nego uopšte ljudi u Švajcarskoj najavljuju brojne festivale, da, od hrane do plesa, preko muzike, svašta nešto ima. A eto što sam, neki podatak koji sam pronašla sinoć na internetu, kada je reč o konstrakti, kažu da je lavor koji je išao svuda zavredio, boga mi, veliku cifru novca koji je iskorišten za lečenje deca obolelih. Ja mislim od raka da je u... Da. Bit će u fondaciji za lečenje obolelih od raka, i ja mislim da će čak jedan deo novca ići u izgradnji kuće za roditelje sa decom koja su obolela od raka. Pa bravo. Sve čestitke, i zaista je lepo da je Konstrakta doživala toliki uspeh. Jeste, stvarno jeste. I upravo, apropo, videla, pročitala, ja sam samo naslov videla da su čak i Amerikanci oduševljeni Konstraktom, što znači postalo zaista viralna pesma, i jednostavno, ne znam ja kako to da kažem, u cijelom svetu je naišla na pozitivne komentare. Ne, 2,5 miliona dinara za decu obolelo od raka. Da. Eto, baš tačna informacija. Upravo čitam, i sve čestitke Ani Đurić, čitavom timu koji je predstavio nešto potpuno drugačije. Da. Malo, umetnica mora biti zdrava i spolje i unutra, je li tako? I to je bio u stvari message, što bi rekli, sa one tamo druge strane, jel da? Važno je da je publika poruku razumela. Jest. Žiri nije, ali publika razumela, i to je najbitnije. I zato je pesma ima toliko uspeha, i hit je, jednostavno hit je u celom svetu. Nikad neću da zaboravim kolegu iz Bugarske koji je tako da srčano prenosio i pevao. I on je u stvari prognozu potpuno tačno dao. U prvi pet, to je to, i tako je bila. Idemo dalje. Tako je. Dobro, mi slušamo sad šta? 58. minut. 60 minuta o krugu, iz kruga u krug. Stigli smo do kraja večerašnjeg kruga. Prijatelji naše emisije su Express Consulting AG, Radio Most, Pomoć prijatelju, Kreativna radionica Balkan, Tesa Press, Udruženje Milutin Milanković, portal www.svajcarska.ch, Srpski kulturni centar Vilo, Mondo Kult, Srpsko kulturno društvo, Levačke novine, Udruženje srpskih pisaca Švajcarske, Kulturno udruženje Cirih, Pozrište Horizont, Galerija Perunov, Helse kulturni centar, Pozrište Minćen, Rock pokret, Kal Band, Promoti, Frank Polske vesti, Skudvuk, Stepanović Karadžić, Kolo Baden, Televizija Srpske dijaspore, Srbi Info, Srbi Gaoder Movie Festival i mnogi drugi. Sljedeće druženje zakazujemo utorak 24. maja u isto vrijeme na istom mestu. Ćao, narode!